je Ukrajina rat, najnovije vesti. Američki državni sekretar Antony Blinken izjavio je sledeće. Prvo da porazimo Rusiju, pa Kinu i onda da definišemo novi svetski poredak. On je rekao da je era posle hladnog rata završena. Prema njegovim rečima, trenutno je u toku konkurs za definisanje novog svetskog poretka, navode RIA Novosti. Sada je trenutak kada je era posle hladnog rata došla do kraja i postoji projekat koji će odrediti šta će se dalje desiti, rekao je sekretar američkog spoljnopolitičkog resora. On je naglasio da Sjedinjene Države imaju sve što je potrebno da zauzmu centralnu ulogu u ovom pitanju. Blinken je objasnio da Vašington sada radi sa saveznicima na podršci Ukrajini kako bi se postigao strateški poraz Rusije. Pored toga, Sjedinjene Države aktivno sarađuju sa partnerima u suprotstavljanju Kini, dodao je on. Ranije je američki predsjednik Joe Biden rekao da zemlja namerava da zadrži vojnu superiornost nad drugim državama, istovremeno je naglasio da Vašington želi da spreči izbijanje vojnih sukoba. Uskoro će shvatiti da nisu više najveća svetska sila koja je vedrila i oblačila predugo vremena.